žirko bodybagove, ja je nosim ECM i bodybag. A, ECM sad mogu dva da ponijem, jedna, dva. Dva. Da. Okej. Okay. I ako se dešava nešto, ako te neko primeti, postavi ECM i onda reaguj. Zato što onda blokiraš kamere, pa ako ubiješ nekoga, kamera ga neće vidjeti. Okej. Okay. Da, dobro. Ajde, idemo! Sedmi put danas. Ajmo. Akcija! Akcija, start, start! Što će bude lakše, zato što, ovaj, kako se zove, vi imate skillove da mi označavate lepo čuvare. A ja sam host. A ja sam host, i ona to zna, i ona to zna. Ja sam host i jedem tost. Zato što si... prost. Prost. Bože, sram vas bilo, dvojicu. Oba dvojicu. Oba dvojicu, da. Kako sam upao na beat? Ja sam host, a ti si gost. Jer si prost. Ne. I bože te kao moj tost. Ne. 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 Rekni. MLG Horn. Jo, one down, ajde, ovo je lako makar. Ono je bilo teško, prvo se bilo preteško. Joj, mnogo teško, mnogo teško. Šalim se. Mnogo teško. Idemo. O, kako je lepo osjećaj. Nemoj sada vas vidi. Ne, čekaj. Nemoj te vidi. Čirko. Slučajno sam za glavi. Nije od levo opet. Sigurim. Nije dole. Mislim da je na terasi. Jeste, na terasi je. Mogu da stavim masku da ugasim? Imali nekoga? To, tako je. Kako sam dobar, evo, stvari. Ja sam pre najbolji u ovoj igri. Čani me. Jo. Disabluj. Da, evo sam. Skupljam package i bodybagove i štane. Imaš package, jedan package imaš dole. Dobro. Puštencija. Smijem li proći? Dobro, vi sad možete i da se šetate slobodnije malo hodnikom, samo nemojte da ušetate u čuvara. Okej. Okay. Anja, čuo si. Eto ga. Uplaši me veli opet. Evo da li tu ovaj jedan. Da. Da možeš da ga targetuješ kad ja. Ušte mati on, čapljom. Više će stanem da pije vodu, cigaj. Vi dolazi ovdje, o bože. Ne, idu ovom, okej. Okay. I mogu, da li mi je bezbedno? Bezbedno. Yes. Ajde. Moraš da požuriš. Gledajte oba hodnika. Opa. Pazi na kameru samo. Kamera samo. Odlično. Mogu tu. Jedan ovdje vidiš ovdje da sam ga. Ja vidim. Samo nastavite vi sa označavanjem, sve će bude super. Kamera. Evo, jedan se vraća. Ne, vraća se šuk, dobro. Ide ni stepenicu. Znači odsak, ja ne izaću. Ok, sad možemo stavimo mas, mislim nemamo mas. Ne. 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 Može li ga svima? Ne može, ok. Motri ti mi na onog tamo. Kog? Onog tamo što stoji. Aha. Ode. Pa. A-o. Gledaj ti, gdje ste veli? Evo onog hodnika. Gledaj ti novog nazad. Vidite u onaj hodnik preko puta da mi ne izađe neko, možda? Sad ćemo. Ovdje nema ništa. Evo glik. Dvojica. Odlično. Tako sam ih. Pazite iza vas da vam ne dođe neko sledeće. Ja možem žiz da ode.
Samo može da uđe i iziđe. Ali ima neko ovdje tako. Znači samo motrite oko sebe, a kad vam ja kažem, onda mi tagujte ispred mene. 1138, okej. Okay. Uvijek će da bude 1138. Evo gdje sam penio stepenicu tako nas? Ide ka nama. Sad ide... Oho, a opet ova žena. Evo ga pandru dolazi meni. Vidite. Ima li nekog u hodniku pored? Ne. A ovdje nema. Osim žena nema. Ja, ovdje ide ka meni, bože. Ne, ne ide krenu se odlično. Bijaž. Ja samo pratim ovu ženu. Polako. Polako, ali sigurno. Tačno. Tu je jedan policajac, tagovao sam ga. Loše si ga ubio. Dobio. Opa, to... evo ga, policajac penio se od u stepnici. Okej, okay, sakri se na balkon. Ok, skrenuo je. Čemo prađemo iz njega. Ja na to zna. Dobar, sad ću dođe. Samo tako ću te primeti. Samo tako ruši cveć. Kao, a neće da posebnih? Mam. Či iza stuba. Jesam. Ode... Papa, cipo. Ima li neko iz druge strane? Nema, tamo žena otišla. Znam da je otišla. Ajmo. Ima li nekog dole? Ima jedan tamo. Okej, okej, ajmo. Tu je ta žena, tu je ta. Da. Žena je naša. Da, pa znam ko sam kažem da je ona tu. Pa znam da je tu. Čujem je. Lepa si žena, hoće da izađemo. Nemoj da se glupiraš. Dođi ovamo. Ovo. Ja? Da. Samo gledaj na vrata da će neko dođe. Sad, opet isto. Sve isto. Žirko, žirko desno. Polako, polako, polako. Znači samo polako. Levo niko nema. Kamera, kamera. Kamera znam, kamera znam, to nije problem. Samo policajci mi govorite gdje se nalaze, da bih ja mogao da ih pokoljem. Polako, samo idi polako, inčuj. Tamo jedan, dvojica levo. Da, jednog sam tagu, jedan otišu levo na stepenicu na velike. Dobro. Nema nikog tu. Ne, dvojica, još jedan je tu, još jedan je tu, još jedan je tu. Eto. Još jedan je tu. Aha. A gdje je ovaj u jakni? Jeste ga vidjeli možda? U ja? Žirko, da, u stvari ne. Vrati se, vrati se. Ovdje mi nestao stargeta, Pandor, sad će da izađe ovdje da jasno. Neće. Bitno mi je samo da nisu sva trojica u istoj sobi u isto vrijeme. Evo ga lik, tako sam. Da. Okej. Okay. E možete da vidite ovog u jakni. Teško. Evo ga. Evo ga jak. To je pancir. Pa dobro. Ja, dobro, ja ću na drugu stranu. Tagao sam ga. Joj, dobro sam. Čekaj, polako. Če prađemo? Vidim što radi. Au. Iđite ovamo. Dolazi nam ovaj. Dolazi nam pandu. Znam da dolazi, vi možete da se šetate. A mi smijemo ovdje dođi. Mislim, obični smo ljudi, nemamo neku. Hehehehe. Čekaj. Postavljaj mi CM. Postavljaj masku. Stavi masku i javi se na pager. Ja ću vam veli. Jedan na jednog, jedan na drugog. Ja ću da idem dobijem trećeg. Ovaj ne može. Ovaj ne može. Znam, ne može još. Da čekamo samo da se javi, ja? Samo sačekajte. Kad istekne moj CM, onda ćete moći da se javiti i to je to. Ne morate ni da pakujete. Ne moramo. Ne morate. Ajde. Evo ga. Možemo, ajde. To je to. Javite se na pager i... možete da dođete ovdje. Javi se. Javi se. Ajmo tamo. Ima se, sve počistio. Da, ovdje je jedna kartica gdje sam ja. Dolazim. U kako se lepo ne loguje. Mislim, ne pakuju se. Sad ne moram da gledam. Idi ubaci tamo gdje su kamere. Jesam. I pakujemo. Znaš kako lagano. I sad samo još treba da pobegnemo, to je sve. Imamo 3 ECM-a.
Biće lako. Vi punite to, ja ću ovo sići za sebe. Baš. Moja sića. Moja sića. A, niste, ne veći. Moja sića. Niste uzeli greedy transporter, ali ne, nebitno je. Sad nemam ovaj skill da bacam. Nebitno, nebitno, nebitno. To je jako, ovaj, malu prepreku predstavlja. Samo malo hodaj napred i baci na stepenice. Ili ako baš hoćeš, ne moraš da bacaš, nego prenosi jednu po jednu do kraja, a ja ću da bacam. Bacam, sorry. Ne možeš na stepenici, sklizit će do dole. Nisam, da, ja sam preko. Znam, Žirko je, da. Ja? Ne. Vidio sam te. Slab sam, šta da kažem. Loš će mišić. Slav si. Slav si. Mnogo si slav. Slava mi. Slava mu. I Žirko ti ubaču na kraju tamo. Izdero. E, ima neko od vas, momci, predlog kako sljedeći da se nazovem na Steamu? Čekaj, sad ću ti kažem. Samo sekund da se oslobodim gasova. Ok. Ne prohuja sa vihorom. Nazovi se... Čekaj, uzvisni se. Dobro. Molim! Opalim te golim. Molim! Čekaj sekundu. Samo završim. Opalim te golim. Aj, požuri, požuri. Tačno, to sam. Čekaj. Mogu da ju ubijem? Nemoj. U stvari, ne možeš i ništa. Nemoj da se glupiraš. Slobodno. Sa 3 detekcijom kamera ne može toliko brzo da vas detektuje. Na balkon! Ajmo! Žirko! Šta se desilo? Šta bi? Ne znam, ja... Ja se čujem. Šta se dešava? Ne znam šta se dešava. Kako neće? Ne znam šta se dešava. Ne redim Discord. Samo su izašli. Aha, evo ga. Veli. Ali... Ne čuje se. Ne znam. A, e vi mene čujete kada pričam. O, evo ga. Ušli ste.
Puka mi sad, ali mi izbacio iz PD-a. Ne, vezi, čekamo te, ajde, brzo ući. Što bi sa Discordom, bože? Ne znam. Meni znam, radi normalno, meni normalno radio, ništa mi nije izbacio sve. Mislim mi... da je za nas, do vektora. Pa ne znam, meni PD radi super. Šta? I meta radi super. Meni isto PD sve do malo prije, sam izbacio sve. Ne znam, mi se super. Ali pazio, isto trenutku koji veri meni ugasio. Da. Ne znam šta je bilo. Jesu, čekamo vanje 15 minuta. Šoli nas da došle. Au, šoli me. Samo treba da uđe i da čučne odmah ako nema postavljenu masku. Nemoj! Zašto? Šta? Tagovao sam ga sam. Znam, zašto? Što zašto? Zašto? Nemoj to da radiš. Rekao sam, stani čučni tu na balkon. Nemoj! Znači... Teško to. Žena se šeta po... Čekaj, aj sad ću stanem ovdje da probam da označim nekoga. Neko od vas dvojice nek ode, nabije se u ovaj ćošak, kao što je ovaj gdje ja stojim, nek se nabije u taj ćošak i nek samo stoji. To nije teško. Da, samo stani tu i stoji. To jest čučni tu i čuči. Upsa trebno gore. Viš, označili smo jedan klik. Ona slobodna. Znači, s druge strane nema nikoga. Da mogu da bacim pogled. Baci pogled. Ne bacaj ništa. Jo, bacio sam bombu slučajno dole. To nosite bombe na stealth misiju. Pa nisam promijenio. Pa nisite karte. Čekaj da vidim ne, samo... Ne, ja sam džihadista, ja ću da baci stojiš, dobro. U ćošku sam. Ajmo, momci, polako, inčujte kameni, brzo, inčujte kameni. Da trčimo? Ne, vraćajte se. Vraćajte se na balkon. Beli? Na balkonu sam. Žirko, u ćošak one, idi i čučni. A što da idem u ćošak sad? A mislim da sam. Samo čučni u taj ćošak i miruj. Stojiš 3,5 sekunde, označit ćemo sve koji su nam u okolini 10 metara. Mogu pucati kroz je, puf. Aj, sam se ovaj pomeri. I ovaj. Dvojica. Da, viš, kako smo lepo značili. Ja sam daleko od vas, ja ne mogu... Ne, super, ostani tu, zato što ti označavaš s te strane i ja s ove strane. A kako da označi, ne vidim. Tako što stojiš mirno, 3,5 sekunde. A ozbilj? Da. To je skill. A kako mogu da označim nešto što ne vidim? Nikrica propala. Svojim, paukovim osjećajem. Ajde, polako. Kameni, ajde. Ova žena ide kroz pod. Znam, ajde. Fucking great. Čekaj. Gdje sam? Ne, tu. Ovdje, ovamo, zato što nam dolazi čuvar. Da ga roknemo? Ako budemo morali, sad ćemo da vidimo. Morat ćemo. Da. Možda i nećemo morati. Nećemo, kad smo ovdje ne vidimo se. Alo? Ne. Dođi ovamo iza zida. Nekome, a... Bože! Ne, u redu je. Dobro. Kamera, gasi kameru, što je? Ne, i dalje mi radi džember. Uđite ovdje u sobu, brzo, iza stola. Dobro, da stola smo. Znaš, kako mi je zabolo ovaj uzvičnik, pa sam... Da je meni isto, nek? Znam, zato što vas je video. Ti reći da sam iza zida, ono je... E, vidi, CMD hako je lik nešto. Ovom liku upaljen Chrome. Adobe Photoshop. Beš da vidim, ću ja da vidim. Beš da uništi monitor ovaj. Only cloud mu je upaljen. Dopali monitor, ne. Čovjek se muči. Če, dolazi nam ova. Istrčite iz sobe, brzo. Kameni. Ovam, još u ćošak ovdje. Čekaj, idem. Dođi! Tu sam. Ne mogu ćoške više da idem. Znam, zato što u ćošku se ne vidiš. Zato ovaj kako se... Čekaj, polako da otvori vrat. Odlično.
E sad ovdje su samo civili. Postavljaj, u stvari ne. Aj sad ću sve da ih pokoljim. Nemoj. Če postavljaj ovaj, kako zove ono? Postavi jammer. Evo da ću ovdje. Postavi jammer. Postavi jumper. Izgubit ćemo pare, ne. Ne brini se, sve u redu. Jadni. E, čekajte, kad smo već ovdje, aj ovaj sef da otvorim. Aj. Ne, uzuš mi pare. Ne, ti sad je otvril. Okej, ajde idemo dole, spakujemo torbe dok čekamo sef. Mogu skočim dole? Možeš. Odlično, podiš. Posle. Pa nisi skočio. Padni me, digni me, paus. Digni me, paus, to je to. Vajna za gilje. Mazili smo torbe u kanč. A vi meni bacite, pošto sam ja slab. Da, i Veli je slab. Ja sam isto slab. Veli je mlađi, on treba da pusti starije, da rade lakši posao. Ništa, samo vi možete da prenosite jednu po jednu do, direktno do ovaj kamiona. Ne morate da bacate. A ovo znam da brojim do 4. That's 5. Yes. That's 6. Pušilica radi još uvek. That's 7. Ko mi je kroz torbu? Alo? Ja. Lapa. That's 8. That's 8. Nećemo da bežimo. Odlično, to je 12. E sad se vraćamo gore samo po sef. Vas dvojice ćete dobiti achievement. I to je dve move jednim udarcem. A, čekaj, dizel. A? Ja sam pogrešio sam. Bož, gdje su tepe? Ajde. E, sad ćete me gledati kako padam. Aha. Još 80 sekundi. Prati, ti smiješ uvijek dole. Gdje? A što ja mogu gore da idem? 70. Da pucamo kroz prozor. Aj pukni, puknut ću ti glavu. Šalim se. Nako smo sad završili. Da, ali možda dođi racija. Razbiješ prozor, dođu i šta onda da radimo? Kad i ovako jednako čekamo. Odemo. Igramo jednu sat vremena sigurno. Mi još streamuješ? Da. Odlično. Ja se nadam samo da ispada dobro, jer ako ispada dobro onda idem na YouTube. Ne. Ne, ubio si ovu ženu što nam je. Šta je bro, Moni? 345.000. Idem da ih bacim sve dole, kako sam pohvalio. Moni, 345.000. Kako dobijem para dole? Sve, dođi da snimiš ovo kako ih bacam. Hoću ja, čekaj ću bacim nekog. Čekaj, Vanja, hoću ja. Još imaš body bagove, postavi ih. Evo vam još body bagove ovdje. E, pokvari. Ne vez, ti snimi kako ja bacam ovo. Čekaj, samo da popravim bušilicu. Ma, pusti bušilicu, ja sam bitan. Ne, moram da popravim. Ne, ja sam bitan. Čekaj, Vanja, bacimo isto vreme. Šta mi misliš, hoće pući staklo ako bi bacio? Ajde i ja da bacim, stani i ja da bacim nekoga. Hoće pući staklo ako bi bacio kroz prozor, opa. Vidi, kažem stani i ja da bacim nekoga. Čekaj, pa naći, ima još jedan hostage ovdje, evo ga. A ne, imam više modnih begova sad. Imaš tamo. Uzmi. Čekaj, bući. Ajmo. Čekaj. Ajde ih ubacim u kontejner, bože ovo. Ovo, automobilč. 3, 4, sad. Imaš još, čekaj. Ne možeš 3-4 sad kad nismo spremni. Da govoriš. Ne već, idemo opet. Koci, ne mogu da dole, mrzi me. Au, tiket sam dobio. Au, tiket si dobio. Prasa ti tiket, veli. Je, prvi životu. Dosta, ajde idemo. Ne, čekaj. Digni me, pao. Sve škočimo da dole. Šali me, gledaj me. Vrati se, ne. PLZ, yes. Ja idem u svoj kamion. Baci. Kako si glup. Postavljaj ACM. Evo. Ulazi. Ja sam. Čekaj, stani da ovom kretenu, da je... Ma pusti ti. Oooo, što si retard? A mora sam. Aj, dolazi vam. Pa moram da mu ga podignem. Aj, ajde. Da mu ga podigem. A Vanja, kakav si idiot, stvarno. A mora sam. Sad smo failovali stealth.
Ne veze. Sad igram iz početka. Hajde dođi vamo. A. Ne veze. Kakav O bož. Uf, 3 achievementa sam dobio. Da, pa prešao si, ne znam. 4 je stvari sveukupno. Koji sam u stvari trole. Ja mislim da je bio achievement da se pređe na stealth, što je sad... Ali pitan se zašto su dobili stealth? Gori troll od Jovana.